eto, znači to im je jedini 7 razlike što su, ja mislim, imali u ovoj utakmici, tako je završilo. Tako smo i protiv Flensburga isto. Jedina razlika je bila i to je 7 razlike opet. Šta da vam kažem. To je to. Oni su napravili taj pritisak na kraju. Mi se nismo uspjeli izvući iz njega i eto, tako je.